A opšta bolnica u Jagodini od 1. marta biće kadrovski jača za 16 lekara sa položenim državnim ispitom i to je centralna tema ovih dana u tom gradu. A iz tog grada javlja nam se naš Dejan Milošević. Dejane, dobro jutro. Imate nove lekare, mlade, orne za rad. Dobro jutro. Dobro jutro, Marijana, Filipe. Da, prvo da podsjetim da je reč o republičkoj akciji pod nazivom 8+, u kojoj je Ministarstvo zdravlja uputilo javni poziv svima koji su studije medicine završili sa prosečnom ocenom većom od 8. Kandidati su sami birali ustanovu, pa se za rad u Jagodini odlučilo njih 16. To je tema o kojoj ovog jutra razgovaram sa Milošem Lukićem, direktorom opšte bolnice u Jagodini. Dobro jutro i vi ćete nam sada saopštiti više informacije. Dobro jutro. U okviru akcije Ministarstva zdravlja 8+, za rad u Jagodini opredelilo se 16 lekara. Polovina je iz Jagodine, a polovina iz drugih gradova. Mi smo ponosni na naše mlade lekare koji su imali visok prosek i sigurno je da Jagodina ima budućnost sa ovim lekarima. Takođe, kao grad ponosni smo što je polovina lekara iz drugih gradova se opredelila da živi u Jagodini, da ovde ostvari svoju profesionalnu radnu karijeru, zasnuje porodicu i postanu naši sugrađani. A za koje odeljenje opšte bolnice je najveća potreba za kadrovima? Pa ova situacija sa COVID-om je pokazala da internističke grane treba najviše popuniti, međutim, naravno da bolnica ima svoju strukturu i u svim segmentima su nam potrebni novi mladi lekari specijalisti. Još nam recite šta novi mladi lekari treba da očekuju od opšte bolnice i šta se od njih očekuje? Pa opšta bolnica smatra da njihov dolazak čini budućnost ove bolnice sigurnijom, da ćemo uhvatiti jedan normalan ritam specijalizacija, tako da nećemo više imati problema kao što je bilo u prethodnom periodu, a od njih očekujemo rad, zalaganje i nadam se da će biti zadovoljni uslovima koje naša bolnica njima pruža. Hvala što ste govorili za jutro prve televizije. Hvala vama.